radim, razumiješ? A situaciju ništa mi nije rekao. Sve nešto ovako, Evropa. Baš ću da idem tobom na ručak. Nego, kako ne, nego... Da, šta? Ma beži, kakav ručak? Pesto, svoj ket. Naravno da neću da idem, slušaj me. Za... A nema ništa. Zato ste te, slušaj, zato da te je pitala. I jeste, i ti si sljedeći baš na ovom spisku da idem tamo na piće. A ovo, ti se praviš, ja izvinim, nisam te prepoznao Kristina Kija kod... Nema više mjesta na papiru, tako da nema tvoje ime, neće stati tamo. Pa je dobro, što me nema na papiru. I ne bi volio da budem na ničem papiru, to zapamtim. Ja nisam dečko koji stoji na papiru. Slušaj ti, kažem, zato te ovo pitala za... Da li je to jedini problem? Nisam ne prepoznao. To je se strobere, da li znam još nešto, a sad onda posle mi rekao to drugo. Srako Milano mi je rekao da ti rekao. Mi su časirima još imali se. To drugo.